Istina. Nisam ovo se šalim. E pa isti, ja isto pa, ne šta je meni rekla isto. Mislim, ju ne mogu da dočekaš. Ne mogu da se ste polako. Ali nervira me za ovako to. Pritom to je patetnicu pa, pisma. Pa čekaj, ne, Viki, da ali to ne znači da treba da, o, da odbije to. Ja ne tražim da bude transparentno. Najlepše da bude reči su neizgovorene, nezapisane, neizgovorene. Pogled, osmeh. Gest. Na duše, ona gestove, ne, ona samo prima gestove, ne daje. To je važno. Ne dajem. To je važno. Retko kad daješ. Kad da, zapamti. Znači ti uporno nje tražiš nešto što ti ona rekla u startu. Ja ne znam prijatelj, a ti znaš šta ti ona šapnula uve rekla da, bit će sve u redu napolje. Ali Miki, ok je to, ali, to ali lošin, nije, sve zna. Nije u redu ni da kaže, kad ja to već ako je spremim nešto ili napravim, nije u redu da kaže še nemoj smara. Ima ne romantično. Upati to pismo pa ne možeš da ga ni pročitati. Ima žene koje nisu romantične. Ne možeš da ga ne dobro sam 15 pisama, ženska glava. Matora, ima žena i muškar koji nisu romantični. Ima koje su romantične? A ima žena kojima je to patetično. Ono znam kojima je to patetika. Razumeš, koje je to sranje. A ima koja želi. Druže, ja već za pismo, ja što je romantičan. Razlikujemo se. Čini se da se vas dve razlikujete. Ti si pre romantična, sve doživljava. Ja sam romantična, znači. Aha, vidim. Da, ja sam sad. Pa da je romantična, sa Slobom bila idela veza, je Sloba romantik. Zato ne seri. Bio je, ne, dobro. Ja sam sad je romantik na ovom svijetu. Tako da, Matora, pusti loptu, opusti se, zeze se. Znaš kad će to najviše voditi? Kad opustiš se, kad ne budeš vodila računa o njoj 24 časa, prišći ribo, ko te šifre, desi. O, ko da sanjem priča, ali... Desi ovako, podupno te udariš, prođeš, udariš, ali, čekaj, družiš se sa nama, ali kako možeš govori? Da voliš da te neko nervira i tera ti inak? Mrtvo ne, tera ti inak, žena opuštena, žena opuštena. Ja neću da se ljutim, pa kao... Ne, tera ti inak, neće ovdje da imate ništa, imat ćete napolju, kažeš shvatiti. Ne, ti kažeš, vrati, malo tera, kao šta? Ne, da tera si inak, nego meni stalo moje smisno drugo i nas bolo sveta, pričamo samo kad dođeš do nekog sloma i kad odeš tamo, kao kredi sa odmarca. Neću ona voli kad se malo pospaljamo, kada tako to, to ono boli kao kukuliranje. Ne, ne, pa, su žene. Oca 100 dinara. Šta tu, šta je dobro kukuliranje? Matora, i ti si žensko, ti si ti znači, onda znaš, su žene, žene, sve to žene rade. Svima njima. Sve žene to rade, to po hladu, pa to su žene, to su đavoli. Kad je sve u redu, njoj je dosadno. Kad nije u redu, tad bude i dobar seks i sve posle pomirenja ovo ono. Svaka žena je budala, ko da ne znaš, sama si žensko bila. Mislim još. Ja se ne slažem s ovim, kako? Ali Sanja se slaže. Kad je sve u vezi idealno i kad, je, kad vam je u vezi, ne do bog dve nedelje svak dan isti. Ženi će biti dosadno, ona će kao, aj gledamo film. Ne mogu. Ajmo ovo, ne, bili smo tu prošle nedelje. Ajmo ovo, a to smo već radili. To su žene, to su đavoli. E, onda se poslađemo ovo, papete, ti odeš u kafanu, ne znam gde je društvo, vrati se, e, onda se... E, pa ja se vraćam napu pro priču na Jacksona, onda žene koje ne vole da budu neko prišljiv, pažljiv, dobar, romantičan, neka idu kod nekog ko je kao Jackson, ali mi posle ne možete... To idu! Ali nemojte posle da kukate Jacksonu, što nisi romantičan i što sam ljubomoran. E, onda kada dobijete to, onda ne valja, kao, ajde kao volim kada 24 časa kuliraš... Ali žene ne znaju šta hoće, to je poeta! Ja ne znam što ti ti ne znaš kada ti ja sve to je... Šta žele, to niko ne zna. Pa što sam, pa što mi da vrištiš? Pa, zato što nije... Želiš da se skloniš od meni, to je to! To je neka pitanja šta žene želi, tako? Ajde, idi!